Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, vi gledate emisiju Intervju produkcije Balkaninfo. Ja sam Nemanja Blagović, sa nama je danas Dimitrije Pastuović, sektolog i predsednik udruženja ZID za borbu protiv sekti i mentalne manipulacije, takođe autor više knjiga na ovu temu. Dobrodošao, Dimitrije. Zdravo, bolje te našao. Evo smo ovde opet. Opet, ista atmosfera, isti ambijent, sve isto, evo ovako, udruženje ZID je udruženje za pomaganje omladini. Znači, koje se pored ostalog se bavi problematikom sekti, narkomanije, skretanje mladih sa puta. Znači, maltene svaki vid pomoći omladini. A sekta je jedna od osnovnih delatnosti toga, jer mi smo krenuli još kroz Bedem koji je funkcionisao dugi niz godina, jer Bedem je moja matična organizacija gde smo bili Buca Manojlović, profesor Pavle Kovačević, još mnogi, ja, mnogi eminentni stručnjaci iz raznih oblasti. A sada sam, znači, predsednik udruženja ZID, i koje je jedna od delatnosti, jesu sekte, sektno delovanje, narkomanija, devijacije mladih u društvu i slične stvari. Puno toga što imamo danas. Puno toga i više nego što možda zamisliš. Evo, malo ćemo da otkrijemo. Evo, možda si svesan cijele ove panike i frke u svetu, pa nam reci, da li za toga stoji neka tajna grupa, neko udruženje ili možda neka skrivena agenda? Pa vidi ovako, ne bih ja sad toliko bio slobodan da ulazim u teorije zavere, mada vidi što meni kaže jedan moj drug. Kaže, nemoj brate više kad imaš emisije da to nazivaš teorijom zavere. Kako da nazivam? Kaže, pa zaverom, znaš. Ali činjenica da se jako čudnih stvari dešava u zadnje vreme, činjenica je da ovo što se desilo sa ovom epidemijom, to je s pandemijom ovog virusa korona, da će mnogo promeniti geopolitičku sliku sveta, da će mnogo promeniti navike i ponašanje ljudi uopšte, i činjenica da to verovatno ide na ruku nekim organizacijama. Da budem toliko slobodan pa da kažem da su oni proizveli to, ne mogu, ali nije isključeno. Nije isključeno jer, ponavljam, ne volim da osuđujem i ne volim da pričam ništa, u što nisam 100% siguran. Činjenica je da će mnoge navike u ponašanju, u delovanju ljudi uopšte biti promenjene, da primetit ćete da neka bliskost među ljudima, znači zagrlja i poljupci kada se vidimo, to će biti isključeno ljudi, znači automatski ljudi će biti otuđeni jedni od drugih, to je znači činjenica. E sad, znači ja ponavljam više puta da ne treba zanemariti da za organizacije sektnog tipa rade naučnici, stručnjaci iz svih oblasti, znači psihologije, psihijatrije, sociologije, IT stručnjaci i tako. Znači da se svaki korak se izračuna nekoliko stotina koraka unapred. Tako da ovo može da im ide na ruku. Da li je virus stvaran? Činjenica da su mnogi, ja poznajem neke ljude koji su oboleli i preležali to. Znam i za smrtne slučajeve. E sad, da li je tako isto bilo i prošle i preprošle godine? Pa je ovo došlo kao recimo kao povod za nešto, da bi se nešto uradilo za to vreme, kad narod, što iz straha, što straha od sankcije ne sme da digne glavu, i to može da se desi. Ali ne mogu to sa 100% sigurnošću da tvrdim, ali moguće da jeste. Ali si vidio otvaranje olimpijskih igara u Londonu, kada su pravili neki show gde su igrači kao bolesnici u bolničkim krevetima, kada se zoomira, ceo taj stadion izgleda kao koronavirus. Plavi se tim nekim kao šicom. Pa sam to te pitam, šta je sa tom simbolikom? Zašto sve ovo obeležavaju? Da li su oni sad to predvideli ili su možda naznačili? Šta im znači sad sve ta simbolika u celom ovom haosu? Pa znaš kako, uvek se, znači, pogotovo kroz te manifestacije, pogotovo, znači, kroz hollywoodske filmove, se unapred predvidi neki događaj.
To znači da, na primer, stave nešto u neki futuristički film i pazi, Boga mu, to stvarno bude za nekoliko godina. Dosta toga, znači, oni puste, ima simbolike u mnogim filmovima, mnogim crtenim filmovima, u mnogim reklamama se vidi nešto. Znači, to se, pa, kako bih rekao, to su verovatno subliminarne poruke, da će mozak podsvesno da prihvati to pre nego što se desi. Znači, može biti da je to. Ne može biti, sigurno je to, znači. Imamo primjerno MK Ultra kada su pokušavali da hipnotišu i reprogramiraju razne neke poznate ličnosti da deluju kao što oni žele. Da li to možda nama rade preko televizije, eto, medija i slično? Da li možemo na taj način poprimiti neke... Naravno da možemo, znači, činjenica je da vladari sveta, vladari i senke, ili kako god da ih nazovemo, da preko medija uspevaju da deluju na grona, znači, većinu ljudske populacije. Pogledajte samo, znači, dovodimo neki benigni primer, evo, moda, brendovi, sve to se, znači, nama se ubacuje u mozak kroz televiziju, kroz internet, kroz sve ostale medije i mi to prihvatamo. Isto tako, znači, kad možemo da prihvatimo, šta zna Marku Gucci, isto tako možemo da prihvatimo sad, na primer, Scientologiju. Znači, nema priče, oni nama, recimo, kroz hollywoodske filmove, znači, nemojte shvatite, da me shvatite pogrešno, da sam ja neki ekstrem, da sam ja neki, fundamentalista, ne, nisam, ali kada vidim da nešto može biti opasno, ja bar smatram da je moja dužnost da to kažem, pa ako neko prepozna, prepozna, ako ne, neka budem budala, ali vrlo moguće da oni tako deluju. Mislim, ja sam razgovarao sa mnogim ljudima koji su imali direktan kontakt ili čak sa nekima koji su bili, u takvim još višim možda organizacijama na višim instancama, i čuo sam takve stvari, ja sad ne govorim, ima ljudi koje odmah ja klasifikujem kao nekoga ko, na, ili je mitoman, ili je pliće inteligencije, međutim govorim o eminentnim ljudima, o ljudima koji su poštovani u svojim sredinama i koji znaju šta govore. Znači, više puta sam primećivao tako nešto koji su mi objašnjavali šta se dešava iza kulisa. Šta kažu? Pa sve ovo što ti ja pričam, sve ovo što ti ja pričam, proturaju nam kroz, jel vidite sad, uzet ćemo internet za primjer. Internet je neutralna stvar, isto kao što je nož, recimo. Nože možemo da seckamo povrće, možemo da radimo neke korisne stvari, da oblikujemo, da vajamo, ali možemo i da ubijamo, ali tako, da koljemo i da vršimo genocid. Isto je internet. Znači, preko interneta nam dolazi svašta u kuću, ali možemo ga iskoristiti i za dobre stvari, ne bi li popravili to. Tako da se, recimo, poprište borbe se seli na internet. Znači, vidite da je znači, cilj ovoga svega, da li je cilj, da li je nužda, da se kompletna administracija, kompletno školovanje, sve seli na online. Tu će se ovakve stvari preseliti. U krajnjem slučaju ima će biti fizički, ali ovako. Znači, mislim da svet kakvog mi poznajemo da definitivno menja oblik. Daj Bože da nisam u pravu. Ali sve mi to smrdi na tako način. E sad, tu imamo dve krajnosti. Imamo, da kažemo, New Age pokret, kome ćemo kasnije, da, koji govore da ulazimo u neko zlatno doba. Sa druge strane, imamo fundamentaliste koji govore da nas čeka apokalipsa, treći svetski rat i slično. Dobro. I tu imamo sad sukob suverenista i globalista, navodno ku pokret američkog establishmenta, dubokog američkog establishmenta, koji stoji za Trumpa, i globaliste kao navodno neku pedofilsku stanističku elitu. Pa vidi, mnogi me pitaju za Q pokret. Ne bih ja Q pokret nazvao pokretom američkog establishmenta. Q pokret, činjenica da ima ubacivanja sa strane i da ima i zlonamernih koji ubacuju informacije, te ga načine smešnim. Davno sam ja obavešteno Q pokretu i mislim da rade dobre stvari. Kad neko gleda, recimo, te filmove, ono čini se kao da je to propaganda mašinerija za Donalda Trumpa. Mislim da nije. Nego? Mislim da nije. Mislim da je to pokret koji se bori protiv ovih stvari o kojima mi pričamo sad. Čak sam siguran. Češ kaži da su na našoj strani? Apsolutno. Na strani normalnog stanovništva ovoga sveta. Znači, bukvalno. Evo ima priča da su oni sad nama dali taj kup pokret kako bi se mi glođali, kako bi one nešto proturili, ne znam, 5G, vakcine i slično. Ki u pokretu radi? Ne, CIA koja je stvorila Q pokret da bismo mi prihvatili. Vidi, sve se ide na tu priču, to je kao kad recimo te iste organizacijama kojima govorimo u negativnom kontekstu, jer jesu negativne, kad recimo u ratnom sukobu finansiraju obe strane, je li tako? Da. Znači,
činjenica je tu pušteno nešto koje će ući unutra, infiltrirati se, međutim, jako je teško infiltrirati se u tu, jer imaju mnogo, mnogo informacija, ne znam ko ih vodi, ali taj ko ih vodi je jako, jako, jako veliki, ko vodi te pokrete. Isto tako, i veći od onoga ko vodi ove druge pokrete. Kako rade oni to psihološki, da menjaju sve smase? Misliš na kup pokret? Novi svjetski pored, pa svi... Na kup pokret, pa pričat ćemo i na ovom svjetskom poredu, malo više da znam. Ne, oni, sad pazi, nisam, ne znam koliko sam ja merodovan i koliko ja mogu, ali neko moje viđenje, koje ne morate ispravno, ali tako ja vidim, on ide na to da ukazuje na ono šta rade ovi drugi. Opet je bolje prihvatiti tako nešto, nego prihvatiti pedofiliju, sodomiju, žrtvovanja, narkomaniju i sve devijacije, užasne devijacije koje nam dolaze kroz ljude za koje mi mislimo da su veliki. Kada mi gledamo neku zvezdu ili nekog, mislimo o njemu, to je strašno, znači koliko ga mi idealizujemo. A kad se vidi pozadina što je on, treba neko da nam ukaže na to. Šta je on i ko je on. Jer činjenica je, eto, ne volim toliko puno da pričam u javnosti, da me ne bi opet proglasili za fanatika, za ludaka, stvarno izbegavam. Činjenica je da imaju neke čudne moći, neograničene resurse koje mogu da koriste. A sad, ko im to daje, treba narod dobro da se zamisli oko toga. Baš dobro treba da pomisli, pa sabraće na kraj. Da ne imenujem. Evo, bio si mnogo puta u Americi. Kako ti deluje cela ta situacija? Da li ipak ispod svih tih slojeva leži satanizam i pedofilija? Apsolutno. Apsolutno. Nećemo grešiti dušu. Mnogo dobrih ljudi je tamo. Znači, ne možemo da ih generalizujemo. Mnogo dobrih, normalnih, pomalo nesvesnih okolo. Ali tamo je, to je materialistički svet. Znači, svaka njihova tema, uglavnom, bit će koliko zarađuje, kako se živi, šta, kako. Nema tu neke velike duhovnosti. A sad, kada se njima kroz neke priče, čak i kroz neke sportove ili kroz bilo šta, ubaci duhovnost, oni tu grizu na udicu kao znači, ribe u ribnjaku. I lako se pecaju, vrlo lako se pecaju, jer oni su došli do vrhunca tehnologije, ali su u takvom deficitu, u sunovratu sa duhovnošću, sa emocijama, da to nije normalno. Njih je vrlo lako manipulisati. Vrlo ih je lako manipulisati i Bog nekim je u pomoći. Šta se dešava sa tih 800.000 dece koje nestane u SAD svake godine? I da li si možda čuo za Podesta Falls, ako bi nam nešto ispričao o tome? Jesam, čuo sam. To je e-mail koji je uhvaćen od Johna Podeste, da se opisuje devijacije Obame i njegove administracije, naravno da je tačno, ne samo Obama, nego i Clinton i mnogi pre njega, znači nije bitno da li su u ovoj ili onoj partiji, ali činjenica je da oni leže na nečem vrlo, vrlo, vrlo čudno. Što se tiče te dece koje nestaju, tačno je znači i to da se upozoravaju putem medija i roditelji oko noći veštice, da pripaze svoju decu, jer ima raznih ljudi, mnogo su velike gužve i dete može da nestane. Činjenica je da se deca otimaju radi dečjih organa, radi žrtvovanja, radi i ovih novih narkotika koji podmlađuju ljude, ne mogu da kažem ljude, ali taj koji može to sebi da uzme kad zna kako je nastalo to, nije to čovek. Te se deca se koriste za mnoge stvari. Deca ne nestaju samo u Sjedinjenim Američkim Državama, nestaju u celom svetu nestaju deca. Pogotovo u zemljama trećeg sveta, gde je to možda i mnogo lakše uraditi. I kod nas, između ostalog. I kod nas. E, a zašto se koriste ti sad satanistički praznici za kidnapovanje, za rituale? Znači, eto imamo 1. maj, imamo Noć veštica, imamo solsticiji i tako dalje. Tako je. 1. maj, znači 30. april na 1. maj večer, to se zove Valpurgijska noć. Mislim da je to samo preuzeto odatle, ne mislim, znam. Satanisti, znači,
satanisti agnostičkog tipa, znači satanizam možemo podeliti na agnostički i agnostički, pričat ćemo posle malo o njima. Osnovna i najbitnija su im tri praznika, to su Valpurgijska noć, to je 31. oktobar, noć veštica, dan mrtvih, kako god hoćete, i to je njihov lični rođendan. Na ta tri praznika, dva i treći, znači to pravi onaj koji, kome je rođendan, nešto se žrtvuje ili se nešto simbolično žrtvuje, obavezno strada, verovatno neka nevina životinja ili slične stvari, to smo imali prilike da vidimo i ovde. I simbolizuje se to kao da je to dar satani ili Luciferu, zavisi kome. Ili bilo kome od 70 demona koji su tu. Priziva se i onda idu rituali, zavisno od organizacije, da ih ne reklamiramo, što se kaže i tako. Ali narod ništa ne zna o tome. Ajde malo se zadržimo na tu priču. Ajde. Jer svi mi pričamo o tim satanistima, luciferijancima, a ništa ne znamo o njima. Pa evo prvo ta stvar, mi ne razdvajamo Lucifera i Satana. Pa vidi. To su zapravo, kažeš, dva entiteta. Da, vidi, to sam primetio kad sam bio kod tebe u ovoj prošloj emisiji. Neko me je kritikovao, mada ja to ne čitam, klijenci čitaju pa mi kažu, ja ne čitam te komentare, svaka čas ko piše šta, neka piše ako je lepo, svaka mu čast, ako nije, opet svaka mu čast, znači nema veze. Satana i Lucifer nisu isto, ali na kraju ispadaju isto. Znači, to je kao kod nas, Bože mi oprosti, što imamo sveto trojstvo. To su, na primer, evo da damo, ne znam da li je to neko objašnjavao, Lucifer je aspekt vazduha i on simbolizuje njima, mislim, govorim kako to ne simbolizuje, prosvetljenje, mudrost. Satana je aspekt vatre, moć, snagu i tako dalje i tako dalje. Oni se na kraju sjedinjuju od jednog. Lucifer, recimo, potiče, mislim, ima ga pandam u mnogim ranijim božanstvima, kao što je Baal, kao što je Set, kao što je Pan i slične stvari, kao što je Had, a Satana i on se, znači, jesu jedno, ali u stvari i nisu jedno. Znači, vrlo čudno, teško je to objasniti, ali je tako. Znači, Satana i Lucifer na kraju bivaju jedno, ali deluju odvojeno. To čisto, eto, priručnik za mlade sataniste. Ne, nije stvar za... Šalim se. Ovo je za nas da mi shvatimo sa čim imamo posla. Kako? Znači, naravno, sve ih kunemo, ne znamo ko su ti ljudi. Da, Lucifer je, znači, simbolizuje znanje, oni njega čak poistovećuju sa Prometejem iz grčke mitologije, koji je doneo vatru ljudima, te ga je Zevs za kaznu okačio na brdo da mora okljuca jetru, kojem uvijek raste iznova, to je Lucifer. A dok je Satana je pali anđeo, koji je proteran i koji je zavučen na kraju, kada je izgubio taj rat, zavučen je pod zemlju i to je to. E sad, mnoge te... Znači, čekaj, sad je Lucifer i dalje gore, kontroliše društvo, a Satana je dole... Ne, eto vidiš to, od njih, oni su isto. Oni su isto, znači, to su čudne dimenzije tih bića. Ima Satana, to su meni oni objašnjavali, ima Lucifer. A na kraju, kada dođe do toga, oni su jedno te isto. Eto. Ako je tebi jasno i meni je. Ali tako oni kažu. Ali sad, šta meni nije jasno, opet sad ti masoni obožavaju Lucifera, oni ne obožavaju Satanu? Oni ga zovu Lučonoša. Oni ga smatraju kao nekim uzvišenim principom koji daje znanje. Da, nikad ti oni neće reći da je to Lucifer. Znaš, ja sam siguran da samo ako su čuli da mnogi ljudi koji su ulazili u te organizacije su pošteni i časni ljudi, došto ne znaju kome služi. Naprimer, tvorca nazivaju velikim arhitektom. Ko je njima arhitekta, ja ne znam. Jako čudnih stvari ima u tim organizacijama. Ja lično smatram, kažem, ja imam dosta poznanika drugara koji su ušli, koji su u tim, i visoko su čak i dospeli u tim. Ja lično, da kažem, znači mislim da sam ti rekao već, ja sam pred 10 godina bio pozvan da uđem. Međutim, naravno, to bi bilo jako kontradiktorno, to je kao kad bi crnac teo Ku Klux Klanović. Mislim, zahvalio sam se i ništa. Ali ljudi ne shvataju, jer to je problem je taj naš previše materialistički pogled na svet. A u tome jeste problem,
Pa ceo kompletan problem oko toga i rupe u tome su nastale upravo zbog toga, zbog tog pogleda. Jer recimo i sličnost između magije, okultizma i recimo religije, prave izvorne religije kao što je recimo hrišćanstvo, pravoslavlje, zajedničko im je to da jedno i drugo odudari od materialističkog sveta. Traže neku duhovnost, nešto sa strane. I ljudi se pecaju, su željni duhovnosti, pecaju se na takve stvari. Kada dođu kod raznih, na primer, koji sebe nazivaju proroci, proročice. Znaš ti ko je to blasfemija, da on sebe nazove prorokom? Ajde reko vidovnjak, prekognostičar, prozorljiv, a da kažeš prorok, zna se ko je bio prorok? Ti prorok ne možeš prijatelju da budeš. Prijatelj ili prijateljice, zavisi šta si, kako se predstavljaš. Ali to je to. I tu nastaje glavni raskorak i najveći problem nastaje isključivo u tome. Mi korene toga imamo još u drevnoj Babiloniji, imamo boga Moloha kome se navodno žrtvuju deca. Da, sad, ne samo tu. Sad, da li je Moloh, Satan, da li se to isto, da li se zapravo njima žrtvuju deca? Da, apsolutno, nije bitno kojim imenom ga naziva, znaš, kada ga Isus pita, kaže mi ko si, on kaže legion, jer nas je mnogo. Znači, dao sam ti malo različiti odgovor, ali to je to, sva ta imena simbolizuju isključivo njega. Isključivo njega, i to je to. Apsolutno to je to. On je i Baal, on je i Moloh, on je i majanski taj, kako ga nazivaju, bog, demon, kome se takođe žrtvuju deca. Quetzalcoatl, kako već. Quetzalcoatl. Samo on ti je, znači, sve ti je to on. Uvek je on. Znači, žrtve se daje. U svim krajima sveta gde je ikad bila žrtva. Pa pogledaj ti kod nas. Znači, evo ti kod nas, kad se zida kuća i sam sam pristuo više puta, znaš da se na ploči ode neko jagnje ili tako nešto. Ajde, šta to predstavlja? Ajde, reci mi, molim te. Znači, isto žrtvovanje. Tako da treba malo razmisliti o tome. Zidanje skadra, živu devojku. Zidanje skadra, živu devojku. Jako smo tada bili hrišćani, ali to su ostaci nečega. To je meni jako čudno kada sada, imam puno ljudi isto koje poznajem, koji su ti postali ti staroverci ili sve to ljudi, ne možemo ići toliko unazad. E, hajde kad smo se već dotakli priče i malo o tome, evo sad imamo renesansu slovenskog paganizma u Srbiji. Sad govori se o našim starim bogovima, zaštitnicima i... Ma vidi, ja tu imam totalno drugačije mišljenje, ja smatram, ali to ajde opet nije, ne može bude tema moje ove emisije, ja smatram da su Srbi i Liri, da smo mi starosedeoci. Znači, starosedeoci Balkana. Činjenica da je jedan deo Slovena došao. Znači, da se vratio kod svoje braće, jer je tada otišao tamo i te migracije što su. Tako da su, naša božanstva su identična, kako sada nazivaju, grčkom mitologijom. Ne, to je ista mitologija. To je ista mitologija, kao što je i kod Trojanaca, kao što je sve to, jer... A da ne ulazim u druge teme. Dobro, zašto sad to vraća? Da li su sad ti naši stari bogovi, jer sad mi imamo tendenciju da im se molimo, im se zahvalimo, naravno ti ljudi, da li su oni demoni ili su neka viša sila, nešto poput anđela? Ma, brate... Ako uopšte i postoje? Ako postoje, činjenica je da postoji mnogo toga neshvatljivo ljudskom umu, što čovek može da vidi, posle će pripisati ili alkoholu, ili... Ko zna čemu, znači što se dešava, jer čovek ono što ne ume da objasni, stavlja nazad, sahranjuje u sebi i kraj priče. Činjenica da neke stvari postoje, kako ćemo ih nazvati, ne znam. Ja lično smatram da su to, da to jesu demoni i da sve to možemo da stavimo u taj koš. Znači, demoni, apsolutno demoni. Šta se dešava kad ih te organizacije, znači oni sad žrtvuju dete, rade tu neki ritual, mantraju, i on se navodno pojavljuje. Šta se zapravo tu dalje, šta se tu dešava, objasni. Ko se pojavljuje, on? Neki od 70-ih demona. Pa vidi, da li ga oni uspešno prizovu da on dođe, da li je on tu već među njima, da li je, vidi, to je vrlo diskutabilno. Vrlo diskutabilno je, ne bih znao šta da ti kažem, te njihove rituale, nažalost, kako bi si izrazio, ulazili smo, upadali, što se kaže. Šta ste videli? Ma, nismo videli ništa paranormalno, ali smo videli gomilu drogiranih budala koji izgovaraju neko mumlanje,
neke nepoznate reči, rečenice koje shvatiš kasnije da je to oče naš koji se izgovara na opački, jako, jako ružno, ne bih da ja izgovaram to. Uz obilje narkotika, uz obilje seksa, tu je obavezno naga ženska osoba, jer njima devojka predstavlja gola žena koja tu predstavlja oltar. Znači, oltar koji je okrenut ka zapadu i tu u toj nagoj devojci niče novo seme, seme onoga dole, znači Lucifera ili Satane ili kako god hoćete, kako je Belfagora, Bafometa ili bilo koje ime koje on upotrebljava. Znači, i to je to, bitno je da im se menja svest, znači putem te, taj oče naš, što to deluje kao mantra što deluje kod pseudohinduističkih sekti. To je znači pojačavanje tih emocija narkoticima, gomilom alkohola, sličnih stvari, to je efekat straha, to su uglavnom, to je mrak, to je u većini slučajeva groblja ili šume ili ovo ono i čula rade i ljudi mogu svašta da zamisle, da umisle. A devojčice i dečaci koji se seksualno zloupotrebljavaju, da li su zapravo oni oltari ili nešto drugo? Jesu, apsolutno jesu. Apsolutno jesu, devojčice i dečaci i oltari i ovaj, što bi se reklo, topovsko meso, što je, nažalost, kako sam ja čuo, ovaj, glavno, na primjer, sad, znači, satanistički parovi svoju decu uzgajaju da bi ih dali da bude žrtva Satani, Lucifer ili kako već. Mnogo dece koje se kidnapuje, otima, mnogo dece koje se uzima iz raznih zemalja trećeg sveta, šta znam, da bi im se pomoglo, mnogo njih završavaju u takvim kazamatima, posle završavaju kao žrtva ili kao materijal iz koga će da se izvuče taj narkotik, to je užas, znači strahoviti užas. A mnogi pričaju o tome, znači mnogi pričaju o tome, mislim, ja nisam došao u dodir sa tim, ali sam čuo od mnogih. Tako da ima toliko priča, ima nečega. Imali smo informaciju da je ispod Njujorka veliki neki zatvor za decu, za žene koji su koristili za to. Ja sam čuo to. Da li uopšte je moguće rehabilitovati takve osobe? Pa ako su deca, da. Da, da. Međutim, kad su stari ljudi, kad je to toliko strukturalno izmenjena ličnost, jako je teško raditi s njim. Mora taman u trenutku misliš da možeš nešto da uradiš s njim. Evo, priča nam malo šta si ti radio sa takvim nekim teškim slučajima. Pa ne možeš teške slučajeve. Dosta ljudi vidiš u zadnje vreme, mada opet stavljam jasnu razliku između, recimo, ljudi koji proučavaju na neki način astrologiju i ljudi koji odu duboko u taj vorteks, kako se zove, ili slične stvari. Mislim da ljudi ozbiljno zastrane i ozbiljno, kako bih rekao, skrenu. I ti ljudi, jedina tema šta možeš da pričaš s njima, to je recimo astrologija. Prvo pitanje kada nekog upozna šta si u horoskopu, koja ti je ova kuća, koji ti je u ovoj kući, u ovom mesecu, u ovom Marsu, daj bre, brate, mani me tog. Moguće da, znači ja sam rekao, moguće da recimo s moje tačke gledišta, da recimo ljudi koji su rođeni u istom znaku, moguće da imaju dosta zajedničkih osobina i moguće se bolje slažu. Recimo sad lupam rak sa rakom, rođeni su, recimo šta znam, u julu, pa im je u isto vreme sunčan, mislim, ne znam. To su neke druge odbije, ali da se sve svodi na te kuće, na te natalne karte, na te horoskope, ja znam dosta slučajeva, upravo radim nekoliko, gde su ljudi, pa ozbiljno ušli u demenciju od toga. Ozbiljno su ušli u demenciju i ne treba se toliko čačkati s tim. Zašto? Što nešto ulazi u tebe ili... Verovatno postoji štivo koje ne treba čitati. Ja lično smatram da, to lično moje mišljenje, da ljudski mozak nije konstruisan da može da prihvati baš sve to i da treba da se čačka sa baš svim. Jer mnogo stvari ima koje su... Ne možemo ih nikako racionalno objasniti. A mi ljudi imamo uglavnom analitičke umove. I pokušavamo da rašlonimo, da objasnimo. A ima dosta stvari koje ne možemo. Kao što nikad, mislim, najveća glupost, neka mi oproste ljudi koji se bave tim stvarima, je teorija praska, Big Bang, mislim. To je takva glupost, da je to neverovatno. Iz čega je nastao? Iz ničega je bio prasak i nastalo je nešto. Daj bre, brate, mani me. Mani me gluposti. Sad činjenica da je
Recimo, novi svetski poredak, New Age ili novo doba koji se sve više pominje, znači, u zadnje vreme. Ja sam već 20 godina ljudima ukazivao na to, neki pre mene još. Činjenica da pokušava da napravi simbiozu između tog darvinizma, recimo, i hrišćanstva. Jer, naravno, i cilj New Age-a je brisanje religijske različitosti, brisanje rasne, nacionalne, formiranje jedne svetske vlade, jedne svetske vojske, znači ne bili nas lakše držali pod kontrolom. I pokušavaju da naprave, znači, sinkretističko učenje, znači mešavinu svega i svačega. Ja govorim lično, ja ne verujem u darvinizam, lično ne verujem, ali ne pljujem po njemu. Dobro, na UH zagovara reinkarnaciju. Da, pa, klasični sinkretizam, znači tu ima i hinduizma, i satanizma, i pokušaja da se nešto hrišćansko ubaci unutra, mnogo, mnogo stvari ima u New Age-u. Oni sada to pričaju kao ulazim u to neko zlatno doba. Pa, eravodolije. Šta je za njih to? Eravodolije. Vidi, oni, novi svetski poredak smatra da osim, recimo, znači, kaže, osim zemaljske postoji nebeska godina, koja traje 24.000 godina. Znači, svaki znak ovaj horoskopski traje po 2.000 godina. Do ove godine je bila era ribe, gde je hrišćanstvo se rodilo i doživjelo svoj procvat i sve to. Kaže, od 2020. era vodolije, gde je hrišćanstvo pada, gde je novi svetski poredak preuzima, mislim, to je Platon još pričao, Platon je tako pričao to i o toj sunčevoj godini, i oni smatraju da će sad slika sveta, kako mi poznajemo, da će se drastično promeniti. Činjenica je da se menja. Sve nam ukazuje ovo što se događa, sve nam ukazuje da se svet veoma, veoma, veoma menja. Hajde, smo se dotakli New Age-a, kaži nam šta su početci. Odakle je to krenulo? Pa ne znam, vidi, mnogo ima oprečnih tih podataka, ali vidi je kako ja mislim. Helena Blavatska. Znaš, Helena Blavatska, stvarno ona je bila Helena Petrovna Blavatska, pa se udala, u 16 godina se ona udala za generala Blavatsku, ubrzo ga ona ostavila, bila je opasna, veoma opasna. I što bi se reklo, ucarala se i s ovim, s onim. Radila je čak posle kao cirkuska jehačica, bila je veoma sposobna, prodorna i tako dalje. Tu je obišla ceo svet sa tim cirkusima, znači bila je Kini, Nepalu, Indiji, Severnoj Americi, svuda okolo. I ona je susrela se sa mnogim učenjima, hinduističkim, arapskim, tibetanskim, satanizmom, sa svim stvarima, i ona je sve to stavila, znači, skuvala jednu novu religiju. To nije religija, to bi bila simbioza istočnih i zapadnih magijskih i okultističkih rituala. Ne bi li nekom spoznajom došao do božanskog statusa, što je znači totalno bogohulno, blasfemično, ali ona je to radila. Ona je napravila, znači, međutim, ona... I ona vuče, može da vuče, iza nje ide zlatna zora. Zlatna zora nastaje iz Rosenkreuzera. To su sve organizacije... Sve organizacije koje su neka preteča New Age. Ali ja bi stavio Helenu Blavatsku kao idejnog tvorca, jer ona je napravila i teosofiju. Zatim Rudolf Steiner, koji je bio njen učenik, posle pravi antroposofiju. E sad, vidi, antroposofija, kad bolje razmisliš, to ti je agnostički satanizam, znači nema priče. Agnostički satanizam, gde je svaki čovek centar svog univerzuma, svake svoje božanstvo, i čovek sebe kroz taj njegov mikrokosmos spaja sa makrokosmosom. To ti je neka antroposofija, razumeš? Sve to je zajedno Alisa Bailey stavila kada je osnovala novi svetski poredak, 45. mislim da je, tačno kada se završio drugi svetski rat. I tu je stvoreno nova doba. Nova doba čak počiva i na iluminatima i na mnogo srodnih organizacija. Sve su oni se
su se ovaj, ušaltovali, kako bih rekao, u taj New Age. U taj New Age i recimo da su sve te sekte koje nastaju posle, kao što je Crna ruža, satanistički ili recimo i pseudohinduističke kao što je Hari Krishna, kao što je Sri Chinmoy i sinkretističke, sve one počivaju, ali jako, jako jedan bitan deo novosvjetskog poretka jeste ta ista kabala koja se mnogo pominje ovih dana. Evo dotako se kabale. Po svim tim tajnim društvima, to je početak svega, još iz drevne Mesopotamije, kabalizam je zapravo možda neka vrsta tajne religije novosvjetskog poretka. Pa reci nam nešto sve u tome. Pa ne bih ja to nazvao religijom, ne može to da bude religija. To je magijsko i okultno učenje, za koje kažu da je nastalo iz judeizma. Čak oni tvrde da je judeizam nastao iz toga. Ne bih ja to rekao, jer govorimo o našem starom zavetu. Ne bih ja to nazvao. Kabalizam je magijsko-okultistički pravac kojim se služe i njime se služe vladari sveta. Znamo iz medija da su mnoge poznate ličnosti veliki propovedači kabale, pričaju o kabali. Kabala ništa dobro ne može da bude, jer po meni je to klasični satanizam. Znači, klasični satanizam i ne znam... Šta oni rade? Pa to su svi ti... Ali postoji to neki bog? Postoji, pa naravno, zna se ko im je bog. Ja ga bogom ne nazivam, ali oni ga nazivaju. Zna se ko je bog u kabali. Znači, govorimo o magijsko-okultističkim ritualima, koji su stari, koji su veoma, veoma, veoma stari. Recimo, iz kabale, znači, to je Vavilon, Mesopotamije, proističe čak i egipatska magija, i iz egipatske magije proističe kvimbanda ili umbanda, ono što mi nazivamo vudu magijom. To je, znači, neka osnova okultizma. To je kabala. I sada sve više i više pribegavaju tome, propagiraju to. Mnogi klinci koji ne znaju mnogo o religiji, ne znaju mnogo o duhovnosti, počinju da se interesuju za to. Samo interesovanje za to doveći ih do toga da malo proučavaju, onda dođu malo dublje, kada dođu malo dublje, jako teško ih izvući iz toga. Moje savet svim neupućenima i upućenima koji misle da su nedodirljivi, jer niko nije nedodirljiv, nemojte mnogo da koketirate sa tim, ne primećujte to. Bukvalno ne primećujte, onda je mnogo lakše. Šta je cilj kabalista? Zašto oni to rade? Apsolutno vladanje svetom. Apsolutno vladanje svetom, treba reći, znači da, znači novi svetski poredak, novo doba, New Age, počiva na kabali, na kabalističkim učenjima. Isto tako počiva i Zlatna zora, počivaju i Iluminati, počivaju i Teosofija, i Antroposofija, i sve to počiva na kabali. Znači, kabala je jedna od matica svega toga. Nažalost, kažem, u zadnje vreme, čak vidim u dosta filmova, u dosta spotova se u pozitivnom pominje, to nikako ne može bude pozitivno. Nikako ne može bude pozitivno, jer to je nešto najnegativnije s čim smo se mi ikad sreli. Šta može da imamo u tim muzičkim, filmskim simbolima? Pa ne znam, pogledajte neke spotove od nekih... Šta im znači ovo, piramide ili oko? Pa šta znači? Šta znači? Znači, simbol... Simbol iluminata, simbol zlatne zore, simbol bele gnostike i sličnih stvari. Znači, sve se to svodi na nekoliko simbola koji su isti u svemu. Možemo ga zvati ovako ili onako, ali to je to. To je uvek to. Evo, ja sam neki članak napisao o tome zašto oni zapravo pokazuju te simbole, jer imali smo slučaj gde, ne znam, pre 20 godina Bill Gates govorio upravo o ovom koronavirusu, a pre recimo pola godine je pričao da nam upravo sledi neka ekonomska virusna kriza koja vodi ekonomsku krizu, koja vodi do novih zakona itd. itd. Imamo, na primjer, u raznim časopisima, igricama itd. Sad, zašto oni sad pokazuju te simbole? Da li ti imaš nekoli jedan danas taj? Pa, znači, to su subliminarne poruke. To su subliminarne poruke i oni nam kroz te simbole koji prikazuju u spotovima, filmovima, dokumentarnim filmovima i slični, stavljaju nam u podsvest te simbole. Mi ćemo kasnije mnogo blagonaklonije da gledamo to i primit ćemo ih unutra, kako to oni kažu. Evo, nadovezat ću se upravo na to, apsolutno se slažem.
Jer oni zapravo smatruju po nekim kosmičkim zakonitostima da gube, nazovi to karmičku odgovornost, ako mi to prihvatimo. Recimo, oni nam daju te simbole koje mi prihvatamo, a iza tog simbola sledi značenje. Značenje oni sprovode u tim ritualima i time nekako formiraju svoju, nazovi to, vremensku liniju. Po toj vremenskoj liniji oni žele da stvore piramidalno društvo, da je jedan na vrhu, masu ljudi kontrolisanih, gde je veliki brat ili zapravo... Bravo, Orvelovo 84. Znači, sve ti to opisano. A mi to podsvesno prihvatamo, formiramo tu njihovu vremensku liniju, to jest podržavamo je, s time sve ono što nam oni daju, mi prihvatamo, a samim tim i Bog nam na neki način kaže, pa vi to želite, oni ne moraju ni da odgovaraju. Tako, uvek imamo pravo izbora. Jer ste vi to prihvatili. Imamo pravo izbora i mi smo to prihvatili i to je to. Sad, znači, uvek je to piramida. Mislim da svima jasno ko je na vrhu te piramide. To bi trebalo da bude svima jasno, jer najveći trik koji je on ikad izveo je kada je ubedio ljude da ne postoji. Znači, apsolutna greška, apsolutno postoji i tu je, mislim, kažem, ja još jednom ponavljam, ja niti sam verski fanatik, niti sam, imam mamove da fundam, ali definitivno zlo te vrste postoji i tu je među nama. I on je na vrhu te piramide, e sad, pustiti ga da vlada svetom, mislim da je bilo velika greška. Imamo knjigu Ispovest jezuite, koji je govorio da je zapravo papstvo lego satanizma. Šta ti misliš? Pa ne znam, činjenica da su iz jezuitskog reda nastali su iluminati. Znači, to je definitivno tačno. Ja sam bio u Ingolstadtu, sad skoro sam isto išao u Nemačkoj kod Minkena, Ingolstadt, gde je muzej Adama Weishaupta. Ko je on? On je tvorac, on je stvorio iluminate u 18. veku. I sad, interesantno, iluminati su stvoreni 1776. godine. Iste godine kada i Sjedinjene Američke Države. Sad, mnoge to buni, jer na dolaru piše 1776. Stoji, ili tako, piramida oko 1776. Što je znak iluminati. Iluminati su, u stvari, preteča svih ovih sekti sadašnjih, sekti koje vršte ovde. Sve to, iluminati su se posle... Oni su se infiltrirali u masone, tako da su možda i preuzeli. Ali isto tako su masoni infiltrirani i Zlatna Zora, i Rosenkreuzeri, mislim. To su skupovi, to je skup raznih ljudi. Raznih ljudi. Tako da bilo ko sa nekim čistim namerama da uđe u to, mislim da ne može da se nada da će tu da uradi nešto, da će neko preobratiti, jer to je, ti si među njima, oni te povuku na dno i tu te na iskustvo te dobiju. Znači, ne možeš ništa s njima dobiti. Sad, da li oni svi zajedno idu ka jednom cilju? Jer opet imamo toliko tih raznih udruženja, a ložionica, što se kaže, slično. Kako oni svi idu ka tom nekom zajedničkom cilju, društvu? Pa on ide, taj koji vodi to sve, znači, stara je ona izreka, zavadi pa vlade, za ne radi upravo to. Znači, nastavit će milion različitih organizacija koji će nastupati odvojeno, ali delovat će uvijek zajedno. Deluje se zajedno, znači, isti je cilj, isti je vođa jednom krajnje, kako bih to rekao, desnom, znači satanisti otvorenom, destruktivnom i blagom pseudo-hinduisti koji propoveda mir, ljubav, mislim da on radi isto. Idu ka istom cilju, znači, ponavljam da je cilj New Age-a, znači, brisanje, sve religije utopiti u jednu religiju. Brisanje nacionalne različitosti, brisanje verske različitosti. Osnivanje jedne svetske vlade, osnivanje jedne svetske politike i vojske. Koju će voditi uvek taj koji vodi sve te organizacije. Ko je taj, a vi pretpostavite. Sad imamo neke mesijance koji smatraju da će Isus Hrist doći tek kada izbije Treći svetski rat. Ta struja je izuzetno jako u Americi i kaže se dosta jako utiču na predsednika Trumpa, da svim silama izazovu neki sukob. Takođe imamo Jevreje koji se spremaju za dolazak njihovog izabranika Mesije, koji je po nama Antihrist. Da. Spremaju izgradnju novog trećeg hrama. Solomonovog hrama. Otac Nikodim nam je pričao da su oni svaki kamen obeležili
Ja sam na internetu vidio da su 9. aprila, čini mi se, planirali žrtvoprinošenje, pa imamo čak slučaj da su klonirali crvenu junicu, jer po njihovom tom nekom proročanstvu treba se rodi crvena junica da bi došla, a oni su klonirali u tu boju skroz crvenu i to su sad, oni zadovoljili sve te preduslove. Da li će se on pojaviti u fizičkom obliku? Antihrist? Da. Pa vidi ovako, ajde sada da nekako ublaženo kažemo. Kao što sam malo pre napomenuo, koliko god to naivno da zvuči, sanjarski, blesavo ili kako god, činjenica je da holivudski filmovi imaju taj prekognostičarski vid. Znači, ukažu šta se dešava i šta, to mi govori mnogo toga. Ja verujem da je on tu, da je tu među nama, u svojstvu nekoga funkcionera ovoga ili onoga ili čega već ne znam, niti znamo kakva sve tu moć može da bude, nekoliko strana može da bude, to ne znam i ne umem da objasnim, ali da li će se pojaviti fizički, trebalo bi. Da, trebalo bi, oni ga priželjkuju, sve te, znači, kao i Novi svetski poredak, kao i sve te organizacije koje sam pomenuo pre, oni govore da će se pojaviti Isus Maitreja. Isus Maitreja, koji će povesti ovaj narod, koji će ujediniti narod i kao Isus Maitreja, u stvari, pandam njemu. Znači, nema priče. Ali, ajde, moramo da imamo opet neku utehu, jer ako se pojavi on, može se pojaviti i onaj koji može da ga pobedi. Je li tako? Treba se nadati. A, reci nam o simbolima satanizma, između ostalog u filmovima imamo 666, imamo pentagram, imamo možda i u hrišćanstvu, nemam pojma, na primjer imamo taj haducej koji je kao uvijena zmija. Šta znam, ja sam to gledao, to je nešto što je na lekarskom grbu činjenica da ima mnogo, da ima mnogo podudarnosti, jer na kraju krajeva i simboli su inače ključ svega. Kroz simbole nam se mnogo toga stavlja do znanja, malo pre sam pomenuo čak i subliminarno i ovako i kako god. Što se tiče simbola, mnogo je takvih simbola, znači pentagrama koji predstavlja kada se okrene, znači petokraka, ne kako je stojala recimo kod nas jugoslovenskoj zastavi, nego na opačke. Znači onda imamo tri šestice koje su broj zveri, imamo tri F, to je šesto slovo abecede, imamo razni spektar mrtvačkih lobanja, onu crni Roger, onu gusarsku zastavu. Imamo mnogo tih jarčevu glavu, mnogo tih, kako bih rekao, emblema, simbola, koje nam se proturaju kroz razne marke, kroz razne brendove, itd. Vidio sam da je jedna od kompanija koja razvija vakcinu za ovaj virus, ima simbol na svojoj zgradi 666, to je zbroj. On je navodno pod nekim vlasništvom ćerke kompanije Billa Gatesa, a svi smo čuli za mogućnost da se kroz vakcinu ugradi nanočip. Šta ti misliš u toj priči? Da nam to sledi. E sad, ja opet ponavljam, znači, kao neko ko ne želi da svojim mišljenjem utiče na bilo koga, niti ako ja grešim, želim da teram ljude da greše. Ja mislim da je moguće. Ja, recimo, čak ne svoj deci neću, ako ko želi da se vakciniše, neka se vakciniše. Ja to vakcinu primiti neću. Za svaki slučaj, što se kaže. Šta će biti kad ugradimo čip? Šta će biti? Znači, privatnost ne postoji, ti si samo broj, nemaš svoj mozak, više nemaš, razmislit ćeš velikim mozgom velikog brata, u svako doba možeš biti uništen. Ukoliko je to istina, znači, kaže. Možda sam ja i pristalica te teorije, postajem u zadnje vreme, ranije sam se smejao o tome, kad sam malo razmišljao, kad sam malo počeo da sabiram, 2 i 2 uvijek daje 4, 5 nikad, možda u vrlo retkim slučajevima, ja to ne bih, ali, kažem, ne želim da se proglašim nikakvim antivakcinašem, niti da, utičem na bilo koga, ko želi to da prima, ne, ja za svoje zdravlje i u svojim godinama mogu da budem odgovoran isključivo za sebe, ja je primao ne bi. Čini mi se da sam čuo, u Americi ima 2 miliona peacemakera i da bukvalno
preko kompjutera mogu da se isključi da 2 miliona ljudi samo preko noći... Vrlo verovatno. Pa, naravno da mogu. Također sam vidio vest da je Marina Abramović došla opet u Srbiju. Vratila sam se kući sad. Neki kažu, proterali su joj tamo. Što nije ostala tamo gde je bila. E, šta možda nam kažeš o njenom... Performans, a? Pa o čemu god njenom delovanju. Kažu da je satanistička sveštenica. Klasični. Klasični visoki satanista. Oni njeni performansi sa krvlju, sa ranama, sa valjanjem, sa malom decom kojom... Znači, sve ukazuje na visok stupanj satanizma. Visok stupanj satanizma. Lično, najbolje za te ljude, verujte mi, i najviše i njih boli i sve, samo ih uopšte ne treba uzimati ozbiljno, ne treba obraćati pažnju. Ali nismo im, to je s njoj, dali prostor. Nismo ja i ti dali, brate, nismo ja i ti dali. Znači, Srbija je satanistička zemlja, tako? Ne, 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 ne. Ali, verovatno, ima neko ko, kome to ide u prilog. Znači, neko joj je dao, neko možda nije razmišljao o tome. I tako dalje, mislim, ono nije nikakva umetnost, tu umetnosti nema. Kaka može... Jer vidiš ti lično, pitam te sad ovako, kao normalno građanin, ali vidiš ti umetnost tu negde? Si gledao ono? Ne. Nija. Eto, toliko. Sataniste klasiči, po meni. Dobro, možda mi nismo umetničke duše. Tako je, možda nismo, možda ne prepoznajemo to. Ali sa vizure mene kao običnog raba Božija Dimitrija ne vidim tu nikakvu umetnost. Nikak. A ona radi rituale po Alisteru Crowley. Crowley, da, da. Šta nam može reći o njem? Isto ne znam ništa. Ma to je jedna, vidi, to je Alister Crowley je otac modernog satanizma. Jedna vrlo ozbiljna budala. Vrlo ozbiljna budala koja je stvorila mnogo toga, koja je bio u svim tim organizacijama, počeo od Zlatne zore, preko Iluminata, preko Rosenkreuzera, Teosofije i sličnih stvari. Alister Crowley je od malena, znači njemu su čak i roditelji bili u sekti koja se zvala Plimutska braća. Mama ga je kao malog zvala Zver, nazivala ga tako. Čovek je tvrdio da mu je Ajvaz, kosmički božanstvo, demon, da mu je diktirao knjigu koju je napisao. I na njegovom osnovu nastaju sve ove satanističke crkve, organizacije i satanina crkva u Kaliforniji Antona Šandora Laveja. Sve nastaje. Inače, treba istaći da Alister Crowley umro u duševnoj bolnici od posledica narkotika, droga, veoma čudnog načina života sa šizofrenijom, paranojom i sve to što je imao. Znači, Alister Crowley je jedno vrlo, on je recimo njegov, kako je učio omladinu, radi ono što misliš da treba da radiš. Ne misli ti klinca od 13-14 godina da pustiš da radi sve ono što želi da radi. Pa kuda to vodi? Neke njegove izjave užasne su, znači, iščupaj majku iz srca svog, pljuni u lice oca svog, neka tvoja noga zgazi stomak, trudni stomak tvoje žene, a dete koje drži na grudima baci psima i lešinarima. Tako je te čovjek razmišlja. Klasični, zli ludak. Kako bih nazvao. Priča je navodno da je pred smrt on se susreo s tim demonima sa kojima je... Kaže on da je to ranije mnogo uradio, ne pred smrt. Dobro, znam priču da je u pustinji radio neki ritual i nije se zaštitio lepo, to je nije završio kao ta neki magijski krug i ovaj je ušao u njega. I posle toga tek skroz pukao totalno. Ma kako ne bi? A pred smrt je počeo da mu se otvara taj kanal da ide u tu realnost i njemu se otvorio prolaz bukvalno direktno u pakao. I onda je sad vidio tamo kako je on kao, ne, nešto su me slagali, nije ovako, kao razočarao se, ovo nije to šta je ovo, kao iznenadio se jedan put, gde se našao. Kako se ne bi razočarao, ma sve je to farsa, sve je to demagogija, sve je to, mislim, to ne može ni malo lepo da bude, zato meni nikad nije jasan čovek koji teži ka takvim stvarima. Nije mi, uopšte mi nije, nisu mu jasne pobude, nisu mu jasne ništa. Alister Crowley, moguće da je bio inteligentan, da je bio veoma načitan i obrazovan, jer njegovi su imali, bili su industrijalci i pružili su mu da putuje po svetu, on je video sveta, on je bio učen čovek bio, ali je opet zastranio. Veoma je zastranio i tako je i završio, ali je dovoljno zla učinio time što je bio inspiracija mnogima, i on je sam, znači, pravio to, da pokušavaju da rade slične stvari.
Znači, svi se, uglavnom, se pozivaju na njega. Druga priča da je on bio britanski špion u SAD-u, da je vodio... Jeste, bio je špion. ...časopis koji je propagirao nacizam, ali propagirao ga je tako da izazove mržnju u američkim krugovima, namerno pravio sprnju, ali da ne bude baš previše očigledno. Da bi uvukao Ameriku u rat na strani Britanije protiv nacizma. Ma da, bio on, on jeste bio agent MI6. Tako se, mislim, priča o njemu da jeste bio. Jeste, on je bio čovek velikih intelektualnih sposobnosti, bio je veoma pronicljiv, bio je kao što su i svi oni. Znači, nema priče. mnogo toga je on napravio za života, ali sve da ga postigo. Njegov učenik je Ron Hubbard, čini mi se, koji je osnovan... Pa nije baš njegov, vidi, nije baš njegov. Nego jedan pratioc i učenik Alistera Crowleya je bio prijatelj i, kako bi to rekli, saučesnik ovoga Lafayette Rona, Ronalda Hubbarda. I takođe možemo reći da je i Scientologija nastala na temeljima satanizma i njegovog učenja Alistera Crowleya, isto tako i kabalizma. Mnogo toga ima u Scientologiji. Scientologija je veoma pogubna za ljudski mozak. Veoma pogubna, to je strašno. Ja mislim da sam ti pričao malo o njima prošli put kad sam bio, ali to su strašne priče. To su priče, treba istaći da je Ron Hubbard bio, pa ne toliko ni uspešni pisac naučne fantastike. On je pisao naučno-fantastične romane. I onda je napravio organizaciju, napravio i oni od tada, znači, po njima, po saentolozima je sada 70. godina. To je isto kao, rekao, pričao sam se u prošloj emisiji, kao kod Pola Pota, od kad su došli crveni kmeri na vlast u Kampući, od tad brojimo vreme. Oni broje, kad ih pitaš, sad je 70. godina. Oni broje od nastanka teosofije. To je, izvini, teosofija, dijanetike. Dijanetika je njihova nauka u životu. A tek 54. posle toga, kada su oni napravio mnogo škola, nastaje Scientologija kao verska organizacija, da on ne bi morao da plaća poreze kao verska organizacija. Znači, Scientologija nastaje 54. a Dijanetika 50. godine. On je, znači, mnogo toga, on je umro tek 86. čini mi se, ni puno toga je uradio, mnogo para, i on je rekao, ono čuveno, najbolje ako želiš da napraviš milion dolara, da osnuješ svoju religiju. I on je to napravio. Dok vidiš, njegov sin, junior, Ron Hubbard, tvrdi da je on imao šizofreniju, paranoju, još neka duševna oboljenja, i da on mnoge zakone pisao pod sedativima. Ali očigledno je čovek uspeo. Znaš ti o njima što oni pričaju? Znači, pa to je strašno. Znači, vidi, svaki čovek ima engrame. To su ti sve što si stekao u životu, znači vaspitanje roditelja, škola, sve što si naučio, neka stečena znanja, to su po njima engrami. I onda trebaš da imaš časove auditinga. Auditinzi ti brišu te engrame. I onda budiš u sebi tetana, u svakom čoveku čuči tetan, to je duhovno biće. I ti njega moraš da napraviš OT, operativni tetan. Da bi to uradio, ti moraš da imaš te auditinge. I oni njima bukvalno izbrišu totalnu memoriju na ovaj ili na onaj način. Oni znaju neke osnovne radnje, zna, na primjer, da vozi biciklu, zna da hoda, zna da pliva, zna, čovjek sve zaboravlja. Dobro, imamo Toma Cruza, koji je uspješan glumac. Pa, dobro, verovatno nije išao na mnogo... Nije išao na te časove brisanja. Evo, nastavi stalo, nema veze. Nije išao na auditing. Nije išao na auditing, jer on njima treba, on je čovek koji ima, vidi, treba znati da je njihov prvi ima 27 stepena tog njihovog kursa. Prvi je, slagaću te, 2-3 hiljade, zadnji je pola miliona. E, slušaj sad, oni tvrde da je Isus došao do 21. stepena toga, a da je Ron Hubbard došao do 24. stepena. I onda... Znači, nije imao više para da plaća. Ne, da. I Ron Hubbard kao, ali on je najveće moguće dostignuće. I sad pazi, oni imaju e-metar. Metar za emocije. Koje priključe kao na čoveka i onda vide koliko, ba to je strašno. To je tako vređenje inteligencije, ali interesantno je koliko bogatih i moćnih ljudi
ulaze u to. Jer činjenica je da kad se čoveku izbrišu sećanje, da se mnogo lakše manipuliše sa njim, mnogo lakše. Oni rade na tome. Šta nam još možeš reći o tim američkim sektama? Imamo mormoni, na primjer, oni su dosta jaki u američkom establishmentu i dosta utiču na politiku. Jesu, pa njih ima najviše u Juti, dole, njih ljudi mešaju sa, uglavnom, odavde sa Amišima, nemaju oni veze jedno s druge. Amiši jesu, ali Amiši su bezopasni, znači nešto sasvim drugo. Simpatični. Čak, evo, iskreno, meni su simpatični, znači nema, oni žive van civilizacijskog tereta, bez mehanizacije, bez struje, bez mašina, žive složno, ma, fak je njima čast. Ali što se tiče mormona, sad pazi, mormonsko učenje, kako je kada je, veoma isto takođe blasfemično, bogohulno, kako je, kada je valjda Vavilonska kula građena, kad su se jezici pomešali, sad jedan deo njih nije otišao, kada su bežali odatle, nisu otišli dole u Aziju i na Bliski istok, nego su otišli u Severnu Ameriku. Gde su tamo sreli sa narodima, tu su živjeli Nefiti i Lamaiti. Lamaiti su bakarno-crvene boje kože, a Nefiti su beli. Došlo je do rata gde su pobedili ti bezbožnici Lamaiti. I onda je Mormon, jedan od sinova tog sad, kada se setiću se kako se zove, mnogo je to imena, znaš, sakrio je u jednu planinu, u pećinu, sakrio je tu knjigu koja je posle... Imao je proviđenje velečasni Smith, Joseph, hvala ti, brate, velečasni Joseph Smith je našao tu knjigu i stvorio... U Americi. U Americi, da, to sve recimo u Severnoj Americi, znaš, kako su oni prešli, ja ne znam da li... I onda je on na osnovu toga napravio tu, ma to je isto, Ma, sinkretizam klasičan, ne može, nije ono ni pseudo-hrišćanstvo, ono je sinkretizam. Govorimo dosta jako i sektnih, ima preko 10 miliona i izuzetno su jaki i bogati. Ima ih i više, izuzetno su jaki i bogati i mnogo firmi drže i mnogo svega, izuzetno su, kako se, telo koje utiče na dosta toga. I mislim da ni oni nisu dobro namerni, mada ih jako puno. Ali to su ljudi, nikada ne treba gledati na te ljude koji idu propovedaju, ne treba ih gledati kao... Treba gledati kao žrtve, oni sami jesu žrtve, oni misle da rade nešto dobro. I misle da će ljude da... Međutim, to su isto slična priča kao što su Jehovini svedoci, kao što su, na primjer, kad nam dođu na vrata... Šta žele oni? Dođu nam na vrata i šta će, nešto će mi ispričati? Da, on ima svoj, on ima obavezan misionarski rad. On mora da uđe u turgu kući i mora da dovede nekog. Jer njima, vidi, njima njihovo rukovodstvo uvek da, vidiš, koja je to psihologija, uvek im da... za nijansu veći zadatak nego što on može da ostvari. I tako kod njih pravi im kompleks nesposobnog misionara. I on se trudi, grize jadan sve više i više da bi ono... Jer on kad i dolazi na vrata, on misli da radi dobro delo. Jer oni smatraju da će, kada dođe, vidiš, sve te organizacije pričaju o tom Armagedonu, o tom sudnjem danu, smaku sveta, koji će doći sad ili sutra ili jako brzo. Evo još malo, još koji mesec i tu smo. I da, još koji mesec i tu smo. I da će, Jehovini svedoci kažu da će Hristos pobediti Satanu i svezat će ga dole. I tada će na svetu ostati samo 144.000 Jehovinih svedoka. Za to vreme oni će dići svoje mrtve koji su bili i oni će ustati da žive s njime, živeće se kao nikada sad što se nije živo. I Jehovini svedoci misle, jer uglavnom, znači, ciljna grupa tih Jehovini svedoka jesu stariji ljudi. Naprimer, udovica baka, udovac deka, kome je supružnik umro, sam je, neće niko da ga sluša, ima recimo imovinu, negdje ima stan, i radi stana oni polako, malo po malo dolaze. Jehovini svedoci su jako, jako bogata i situirana organizacija. Baš na osnovu toga što radi. I onda, eto. Ti si bio dosta puta u Americi, a i reci nam sa kakvim slučajima si tamo radio, znači... Da li su možda dolazili neki ljudi koji žele da pobegnu od mormona ili sajentologa? Sajentologa uglavnom, jer nije kod sajentologa, nije to samo psihičko delovanje na tebe, tu ima i ozbiljnih pretnji, oni njim ubede u glavu, stave im u glavu da ukoliko izađe iz organizacije, da će u roku od nekoliko dana ili mesec dana da će umreti. I tu se rađe neverovatan strah s tim da su njemu, kako oni po znacima navoda, engremi su im izbrisani, on se ne seća puno toga, on veruje isključivo njima.
i to je velika borba sa njima, to je kao, skoro kao da učiš dete iz početka da, da čita, da piše, ne baš bukvalno tako, ali dosta toga ne zna. Dosta sam se susreo sa ljudima koji su zaboravili totalno sve u životu. Skoro sam imao, ne mogu da ga imenujem, slučaj isto momka koje zna osnovne radnje sve, zapamtio je škola, zapamtio je sve to, ali ne prepoznaje nikoga, ne prepoznaje, ne sjeća se ničega što je bilo pre toga, ne sjeća se ni gde je bio, bio u nekoj stranoj zemlji, ovde. Znači, da ga ne imenuje, prepoznaće se. Sada postao sam prijatelj s tim čovekom, ničega i nikoga ne zna. Znači, niti zna gde je ušao, kako se to desilo, ne znam zašto. Sa sličnim stvarima sam se isto susreo u Americi. Jer činjenica je da tamo na to, i nisto samo Scientology, ima mnogo tih organizacija, recimo, ima jedan vid vežbanja kod njih, koji se zove soul cycling, ciklus duše ili tako nešto. Gde oni vežbaju uz neke sveće. Sveće, onda se dešava, onda se radi se kardio, radi se vežba, ne znam šta ponavljaju kako, ali čuo sam od ljudi koji su bili unutra da se dosta zaboravljaju. Interesantno, ali istinito. Dosta, kao da im isto briše im neke memorije. Znači, verovatno ima to neke, o toj organizaciji se nije skoro pričalo, nije se pričalo, ja sam sad skoro došao u dodir sa tim, pa slušam impresije njihove o tome šta i kako. Verujem da ćemo imati još dosta da pričam o toj organizaciji, ali ne mogu još ništa na pamet da pričam dok ne proučim totalno. Takođe, znači, rade na zaboravljanju svega. Kakve slučaje vidiš kod nas? Raznih, ali kod nas ima i dosta umišljenih slučajeva. Znači, dosta umišljenih slučajeva ima ljudi, jer kod nas sve ovo deluje na nas. I okruženje, i ovakva situacija, i onakva, i ljudi postaju veoma paranoični, postaju, znači, Bože me oprosti, kao Ilija Čvorović u Balkanskom špijunu, to je sumnja na sve, više puta mi se ljudi žale na ovo i na onoma, to nema nikakve veze sa sektom, ali ljudi su joj umislili. Znači, nije sve sekta, ljudi, na što je dešava i bez sekte. A ima dosta slučajeva, znači, primetio sam da je u zadnje vreme pad nekih pseudohinduističkih sekti, nešto mi se, ali porast ljudima koji su imali problema sa vorteksom, sa problema koji su dublje ušli u tu astrologiju, dosta problema koji imaju sa vračarama, gatarama, vidovnjakinjama i sličnim stvarima, dosta sinkretizma, primećujem dosta, i kao po običaju veliki porast satanizma. Jer to mi se, međutim, sada u zadnje vreme primetio sam dosta samostalnih solo gurua, da ga nazovemo tako, koji iz svoje kuće, znači, propagira neke ideje, ono, kad uđeš u to, ti shvatiš da je to klasični satanizam. Klasični satanizam, šta vam priča, ali da ima i dosta sledbenika i da dosta ljudi mi se obraća da njihova deca prate tog i tog. Mislim da je to mnogo veći problem, ali internet daje mnogo velike mogućnosti njima. Mnogo velike mogućnosti, ne treba čak ni fizički da se ostvari kontakt, da bi on, ostvarit će se posle, naravno, ali za početak on ih pridobije ovako. Čekaj, zašto je loše ići kod vračara? Imamo ljude kod nas od pamtiveka, to ne može reći. Imamo, ali ne može da kažeš da je... Šta se dešava kada odu kod vračara? Pa ja vidi, po meni su vračare rade na reakciju, po meni su to klasični šarlatani i prevaranti. Ja sam se više puta susretao sa time kada su mi, i siguran sam da oni ništa ne mogu ovako, oni rade na strah, rade na reakciju čoveka, prikupe informacije, ispričaju to, mislim da je sve to laž i da je to klasično prevar, to je krivično delo koje je za policiju, znači bukvalno. Nikad nisam primetio nekoga ovde da nešto može i da nešto zna. Mislim, to sve priče, to je smešno. Dok, recimo, sad šta se tu dešava, pričao sam ti u prošloj emisiji, sretao sam se sa Kvimbandom, ono što mi nazivamo Voodoo-om, to su vrlo ozbiljni i moćni ljudi.
vrlo ozbiljni i opasni i moćni ljudi. Govori se da te vudu ratnike koristi američka država, da SAD ima... Misliš na zombije, misliš na zombije? Ne, ne, da vudu čarobnjake, da oni koriste za američku magiju, da rade rituale. Da, pa čekaj bre, pa na primjeru Haitima, Papa Dokševalj je koristio usluge Bokora, znači, vešca za to. Oni imaju to i dan danas, znači, nema priče, oni su vrlo opasni. E sad, kako oni to postižu, ja ne znam. Jako čudnih stvari tu ima, jako čudnih, to je ono što mi gledamo, jer oni su prihvatili, znaš šta je to, znači ta njihova religija i vudu, vudu je u stvari njihova zvanična religija, recimo na Haitiju, a to je mešavina crnačkih ovih božanstva od urođenika sa Gvineje, koji su tu dovođeni kao roblje, koja je napravila simbiozu sa hrišćanstvom, tačnije katoličanstvom, i tu još i ovih domorodaca njihovih, indijanaca i to, i tu je napravila jedna sinkretistička religija, gde je recimo Sveti Patrik, svetac u hrišćanstvu, u katoličanstvu, je dobio ime Dambala. I tu mu je dala, pošto je Sveti Patrik je ubica zmija, zato kažu u Irskoj nema, očistio Irsku od zmija, on se ponekad javlja u obliku zmije. Tu je njegov ženski alter ego, Pomba Gira, kako oni kažu, Pomba Žira, kako bi mi rekli. I to je ona priča kako imaju naprave od nečega, od pramena kose, šta ti ja znam, naprave lutkicu od voska, pa deonu bode, šta znam da li je to, ali pričaju ljudi da je to moguće. Ima sam ja i u knjizi, znači nekih primjera što se tiče toga, onda dizanje tog mrtvaca, zombija, to su zombi, to sve radi takvim banda. Ali imamo takve principe magije, evo, u mnogim državama imamo. U Srbiji, to je imali smo tu grupu 69. Oni su navodno koristili magiju da zaštite Srbiju. Misliš na Jogi Letača? Dobro, to su astralni putnici, ali to mislim. Da. Ma daj bre. Daj bre, ona priča koja Jogi Letači će se zaštititi Srbiju od NATO bombardovanja. Mislim, to je sve... To je magla. To je ništa. Kako nas nisu zaštitili, desa? Pa to ti pričam, to ti be, to je, Mira Marković je bila naklonjena tim pričama, da. Dovodila te guruje da je bila... Sve ih je ona dovela, znaš, i to ti je to, međutim, to je prazna slama. To je prazna slama, to je gomila gluposti. Recimo, taj izvorni hinduizam je autentična religija, znači, nije sekta. Treba naglasiti da se hinduizam... I hinduizam, i budizam, i šinto, koje su religije, znači prave religije, oni se podsmevaju sektama, kao što su Hare Krishna i ostale gluposti, koje nastaju iz, recimo, takvih religija, iz autentičnih religija. Ali ima dosta lepog toga, znači, ljubav prema životinja, prema ovo, prema ono, ali što se toga tiče, mi pokušavamo na ovom sad... One pozdrave suncu, veganstvo. Veganstvo je možda lepo kad je neko bolestan. Ne kažem ja ništa, sve je to okej. Ali nekako mi smo navikli da se drugačije hranimo, jer možda naš organizam ni neće prepoznati, recimo, neke vrste hrane i tako to. Mislim, slabo se ja razumem u to. Ali sve je to dobro ako je u smislu nekog lečenja, mada mnogo toga se radi da bi se utro put ka nečem drugom. Jer oni kroz, ja znam za mnoge primere, kada su kroz ishranu, pa su uvodili ljude u neke druge organizacije. Mnogo toga znam. Znači, počeli su sa veganskom ishranom, pa su prešli na pozdrav suncu, pa su onda pokušavali da ne jedu uopšte, ili ima neki fakir u Indiji koji ne jede ništa 30 i nešto godina, i onda ne vidim čemu to. Ajde, možda jeste jeftinija, šta će parama da radiš? Da li me razumeš, mislim, gluposti? A da li je to tačno? Ako gledamo u sunce, možemo oči da se spržimo. Da, ali oni su navikli, oni stane bos, kako mi priča taj jedan moj drugar, stane bos svako jutro i sad bora se kako ustane, i on ustane, i stane bos na zemlju, i pozdravlja sunce. Sve je to lepo, poštujem ja sunce, što bi ga ja pozdravio svako jutro. Da li je smanjio jelo? Smanjuje, ne, on je postao vegetarijanac, pa je postao vegan, a sad da ga ne imenujem, čovek je uspešni jedan biznismen, a sad mu je cilj da prestane da jede uopšte. I kako mu ide? Pa ne znam, ja primećujem kod njega već, ajde da ne, kod drugih sam primećivo da njega, to mi je ljudi kada ulaze u takve organizacije dobijaju, to živa istina, dobijaju moon face, mesečevo lice. Šta je to? Širi im se ovde, skuplja se ovde, to je živo. Pogledaj sve pripadnike pseudohinduističkih sekti. I pogledaj, to ja tražim, kad pogledaj sliku pre i sliku posle.
vidit ćeš zapanjujuću razliku. Znači, proveri negde, naćiš. Znači, nema šta. Druga stvar, žene koje ulaze tu, i ako su, recimo, mlade devojke, 25-30 godina, ulaze u menopauzu. Kao u logoru, znači od stresa. Jer to je stres organizama, mi ga nismo svesni. Jer ti kad si stalno pod nečim nadzorom, pod nečim, ne može to da bude lepo, prijatelj. Znači, za moon face budi, ti, ljudi menja se i on kreće, i on ti priča samo o tome. Priča ti o štetnosti ovoga, štetnosti ovoga, štetnosti ovoga. Ustao jutro, pozdravlja sunce. Mislim, treba odmah reći da, recimo, sa ovim, kad govorimo o tim pseudohinduističkim organizacijama, recimo Hare Krišne, kad smo radili, radili smo na dosta slučajeva, to oni propovedaju celibat, znači nema ljubavi pre braka, nema ničega, sve, uglavnom ti guru odredi, poznavajući tebe, nju, ko će za koga da se ženi, i celibat. Međutim, sam vrh sekte živi u bludu i razvratu, da ih uzima na probu, i to živa isto. To su mi govorili ljudi, devojke koje smo vadili odatle, na kojima su ostajale trajne posledice, govorim baš o ovom hramu u Črtenilskom, što je bio Hare Krishna. Znači, mnogo toga, postoje ne dvostruke, nego petostruke aršini. Petostruke aršini, ljudi, nemojte se pecati na to, jer nije, niti je lepo, niti je banja, niti je ovo. Sve se to radi, znači, ponavljam, mislim, da li sam rekao već, cilj svake sekte, svakog gurua, svakog vođe, bilo kakve organizacije sektnog tipa, je da se kompletna ličnost žrtve, nisi ti član, ti si žrtva, svodi se isključivo na interes te sekte i njega. Znači, on te vidi kao broj. Isključivo kao broj, ti pripadaš njemu. To je kraj, brat. To je kraj. Znači, govorim, uvek izbegam da govorim ono što lično ne znam. Ovo sam se sam lično uverio mnogo, mnogo puta. I tu nema dalje. Kako gledaš na to? Evo, sad vam se približavaju izbori, a političari uglavnom gledaju da to bude, da datumi budu u vezi sa nekim kosmičkim događajima, sa astrologijom i slično, i da manje više svi naši političari idu kod raznih magova, gurua, astrologa. Zašto je to tako? Pa što zapravo rade? Si čuo možda neku priču? Ne, pa jesam čuo, ali ne bih davao ništa, ne smatram politički. Ne smijem, bre, što ne smijem, baš me briga, bre. Mislim, ja se u politiku ne petljam, mislim da za politiku nisam dovoljno inteligentan, znaš. Da bi se petljao nju, nemam lepo mišljenje ni o politici, ni o političarima. Tako da se u tu granu ne ulazim, a političari ništa nisu pametniji od običnih ljudi. I on može da bude žrtva manipulacije, isto kao i svaki običan čovjek. Tako da je to isto. I on može da postane žrtva, pa pogledaj šta je Rasputin uradio carskoj porodici, mislim, glupost. Caru, Romanovu, mislim. A sa njega kažu da je bio svetac. Ko bre bio svetac? Rasputin. Ma kakav crni svetac, vidi, brate. Rasputin je bio član verske sekte, pseudohrišćanske sekte, čak sinkretističke, Klisti se zvala. I ta sekta Klisti, čišćenje, razumeš, propagirala je to da se kroz najveće grehove čovek najviše čisti. Znači, kroz ždranje, kroz ubijanje od pića, od pušenja opijuma od to vreme, od seksa u abnormalnim količinama, da čovek postaje sve moćniji i moćniji. To je na njega i delovalo, verovatno, razumeš? Znači, šta je on radio, bre, on je bio, bre, sa celim dvorom, sa svima je bio, bre. Pazi, kad nisu mogli da ga ubiju na kraju, svi ti šta su njemu uradili? Njega su otrovali, izboli, upucali, tukli, bacili u Volgu. I on je živ, na kraju se ugušio, nije mogao led da probije. Te čovječ, njega je bilo nemoguće ubiti, bre, čovječ. Kakav, bre, svetac, bre, to je demon, klasični demon, taj Rasputin. Činjenica da on je lečio malog Carevića od hemofilije, jedini. Imaju oni neke čudne sposobnosti, naravno. Lečio ga, ali u svrhu da bi bio tu. Činjenica da on je pogrešno savjetovao i Alekseja i sve to. On je zbog njega izgubio podršku. Mnogo ljudi otišlo u crvenu armiju, jer nisu volili Rasputina koje vedrio i oblačio po Rusiji tada. Bio bre prvi čovjek Carevin. Užas. Nije bio svetac, definitivno. Sad imamo u Rusiji sektu nekog Viktariona koji je sebe proglasio novim Isusom. Gledao sam intervju gde oni idu da vrše intervju sa njim tamo negde u Sibiru. Sad je to neko fantastično mesto, znači prelepo je, prelepe devojke pevaju, svi igraju, svi rade, veseli, nasmejani.
on dolazi, onako silazi iz planine, sad zrači, govori tako. I ono što mi je palo na pomoć, tako da, na očigled, da stvarno to delo je savršeno. Da ja da sam otišao tamo, ja bi im se priključio. Vidim kako su svi, znači utopije. Da, uvek to deluje tako, znaš, na oko ti deluje tako, pa kad zagrebeš malo dublje, kad uđeš i budeš unutra, vidiš da sve to nije tako lepo. Svaka sekta ti deluje na oko lepo. Ne bih ti savjetovao da uđeš to. Stvarno treba biti u najmanju ruku preterano hrabar, a i preterano bogohulan i bezobrazan da sebe nazoveš Isusom. Isto tako govorimo o nekim zvezdama koji su veliki ovi pobornici kabale, a koji sebe nazivaju majkom Božijom ili slične stvari, Madonna, recimo, ili tako to. I uvijek ćeš naći neki prizvuk blasfemije u svemu tome, znaš. I uvijek ti na neki način ti se stavi do znanja ko je ta osoba i s kim imaš posla. Uvijek. Nazivati sebe Isusom, siguran sam da Isus to tako ne bi uradio. Znaš, razlike među ovih novih, duhovnih očeva, vođa, gurua, kako ih god nazvati, i Isusa, i svetih ljudi koji su bili, šta Isus govorio svima, kaže, sve ostavi, ostavi sve bogatstvo što imaš, ostavi sve i hajde sa mnom, ti, jel tako? Sve razdeli, sirotinji. A šta ti kažu ovi? Uzmi sve to što imaš, ajde k meni i donesi mi sve. To je ogromna razlika. Zapamti. Reci nam kako da vidimo kada je neko od bližnjih otišao u sektor sad, majke se plaše za sve živo. A sa druge strane, zašto je sad toliko popularno otići od zvanične religije u nešto deseto? Kako smo u tu krizu ušli? Pa nismo mi sad ušli u tu krizu. Ta kriza traje već dugo, vidi. Činjenica je da recimo neke generacije pre 20-30 godina nisu bili ni svesni šta su recimo, šta su, koji religiji pripadaju. Jer vidi sad, oni su bili po ocu su bili komunisti, po dedi su bili pravoslavci. Njima je ostalo da biraju ili da traže neku treću religiju ili da ovo, nisu bili dovoljno svesni, verski, kako bih rekao, obrazovani, potkovani. A tu se dešavalo okolo i droga po ulicama, ratno okruženje, seksualna revolucija, milion stvari koje su pravile haos u glavi tog momka koje je tražio sebe na neki način. I kao što sam malo pre objasnio, jako je, jedino što je zajedničko, recimo, religiji, recimo, nekoj magiji, šta ti ja znam, misticizmu, okultizmu, je to što jedno i drugo odudara od materijalnog sveta. I oni tu nisu videli jasnu razliku. Isto tako su i razne sekte koje su ulazile kod nas, su brisale su, znači, razliku između naše izvorne, matične Srpske pravoslavne crkve i recimo njih. Recimo ovde u Siminoj 8 gore na zove se Hram Svete Trojice, to je pentakostalna crkva. Ja sam govorio više puta da su oni ubačeni. Šta je sad pa to? Pa to vidiš, nisu strane obaveštene službe ubacivali ovde. Kroz ovo, kroz ono. I stoji pravoslavni krst. Znači pravoslavni krst, Hram Svete Trojice. Neuk čovek. Neće primetiti razliku. I oni ti na početku govore, ba to je isto, da li si kod nas, da li si tamo, ne može da bude isto. Znači, postoje prave religije, izvorne religije koje traju. Znači, najosnovnija razlika između, govorimo o pravoslavnom hrišćanstvu i sekti, ima nešto što se zove apostolsko prejemstvo. Znaš šta je to? Vidi, apostolsko prejemstvo traje neprekinuto 2000 i nešto godina. Do današnjih dana. Znači, Isus kada je učio i kada se pojavio, i svi znamo dobro šta je sa njim bilo, kako je bilo, on je ovlastio, znači rukopoložio je svojih 12 apostola da u njegovo ime šire hrišćanstvo, to jest njegovu priču. Tih 12 apostola su rukopoložili svoje đakone, prezvitere i tako dalje. To je neprekidnuta nit koja traje do današnjih dana, razumeš? Znači, koreni. 1054. se, na primjer, dešava između nas i katolika raskol. Ali i mi priznajemo njih i oni priznaju nas. Jedni i drugi imamo korene tu. Svataš ko ću da ti kažem. Koju koren ima velečasni Joseph Smith koji je nastao u 19. veku? Koje korene imaju Jehovini svedoci takođe nastaju polovinom i krajem 19. veka? Pentakostalci, svi oni. Kada oni nastaju?
Gde njima koren? Nego došao, a on je imao snoviđenje, došao mu je ono, i pazi, odjednom se abnormalno obogatio. Dajte bre, ljudi, pa tačno vidi šta mu je cilj. Da ljudi ne žele da shvate to, ili su tekovinama civilizacije postali neverovatno naivni, ili se nekim drugim tehnikama deluju na njega, što je verovatno, ne znam. Ali činjenica je da to ne može da se poredi jedno s drugim. Znači, crkva je crkva, sekta je sekta. Najveća, znači, blasfemija, najveća, ma užas, što, recimo, saentološka crkva. Kakva su, brate, oni crkva? Zna se šta je crkva, oni nisu crkva. Ali ti sebe nazoveš saentološka crkva. I njihov sveštenik je ovima, dajte, bre, ljudi, dajte. Činjenica je da su veoma jaki, da su veoma bogati, da su veoma moćni. Ali, nisu, uvek postoji nešto veće od njih. Evo, mi verujemo našim crkvenim ocima, a dosta njih su pripadnici raznih masonskih loža. Pa ja to ne znam, čuo sam, naravno. Ali ima veze između masonstva, crkve? Vidi, iako ima, ti sveštenici mislim da nisu svesni toga i su zavedeni, a samim tim što su zavedeni, opet, puno toga dovodi u pitanje. Ali ne možemo po nekim negativnim, znači, primjerima da satanizujemo celu crkvu, ja sam to više puta govorio. Ja bi prvi, znači ja bi za neke stvari bio veoma, veoma, ne bi bilo razgovora. Kako se to rešava, ne možemo mi po Pahomiju i Kačevendi da po tome celu crkvu gledam. Nije to isto, iako ima nekih primjera, priča se iza ovoga, iza onoga, ja to ne znam. Činjenica da u masoneriji ima puno uticajnih ljudi iz svih sfera. To je činjenica, to govorim, ali ne znam kako bih njih svrstao. Ja sam siguran da ti ljudi ne znaju o čemu su. I siguran sam da kod nas u zemlji, da masoni uopšte nisu toliko moćni kao što su na zapadu. U to sam apsolutno siguran. Ja sam video sam ko ulazi, video sam kakvi su im kriterijumi sada prilikom ulaska, ko im sve ulazi unutra, mislim da oni nisu to. Dok je sasvim druga stvar što se tiče Sjedinih američkih država, Engleske i slično. Šta je situacija? Oni su mnogo jači tamo. Tamo su mnogo jači kod nas. Smatram da to nije tako. Kod nas Borani, a njih krem društva. Otprilike tako. I mislim da oni uopšte ne kroje kapu. Možda ima par jakih u masoneriji, ali sam siguran da su oni bili jaki i pre ulaska u masoneriju. I da je masonerija ojačala zbog njihovog ulaska, a ne oni zbog masonerije. Eto toliko. Mislim da oni izvikani su. Totalno ovde. O danas isto govorimo o vitezovima, templarima. Oni imaju svoje zasedanje, svoje predstavnike u raznim državama. A kada je bila optužnica za njih, čini mi se, 1307. na 513. Da, Filip Lepi. Da su obožavali Bafometa. Jesu. Jesu, obožavali su Bafometa. Kako se zva onaj? Jacques de Molay. Da. Onaj njihov koji je uhvaćen i tako dalje. Sad se priča da su oni odatle pobegli. Pa je jedna Galija otišla da su osnovali, da otišli u Ameriku, tamo se preselili, da postoje neka plemena indijanaca koja vuku korena njih, to su isto neke bajke. Onda da su jedni od njih, da su osnovali švajcarsku državu, zato je ona zastava na švajcarskoj prvom, mislim, nema tu šta. Da, vidite... Šta bi osnovali masoni između ostalo? Tako se priča. Ne možemo biti... Masoni, vidi, masoni nastaju... To je... Bilo londonsko esnafsko društvo, znaš, i to su zidari, oni svi rade po tim principama, na primer, u principu trojke, znaš, na trojke su Đuro, šta? Šegrt, kalfa i majstor. Sedam godina je potrebno šegrtu da postane kalfa, još sedam da postane majstor. Znači, 14 godina. I posle toga oni doživljavaju ekspanziju takođe u 19. veku, u 20. pošto je još jači, Hitler ih je mrzeo i tako dalje, tako dalje. Kažem, ne vidim ja toliko. A što ti viče vitezova templara, oni su obezbeđivali karavane, to znamo svi, koji su odlazili u svetu zemlju, čuvali ih, bavili se bankarskim poslom. I oni su dolazili u dodir i saradnju sa islamskim nekim sektama, sa asasinima, ubicama, koji su obožavali Bafometa. A Bafomet je takođe jedno od imena demona. I prikazuje se kao on demon. I govori se da su templari ušli u obožavanje Bafometa, da tako... Pa, ne znam, vrlo moguće.
jeste moguće. Mislim, poznajem i dosta templara ovde, ali takođe smatram da i kod nas templari nisu to što su tamo. Da li su ti pričali šta možda rade? Pa vidi, ja se te priču, ja imam firmu za obezbeđenje, mislim, jako je bila dobra i onda su me neki prijatelji, da ih ne imenujem, neki nisu među živima, ljudi koji su na glasu, da, pošto očekivali neki upad suprotne frakcije, što to je bilo pred 10 godina, i da li ja hoću da obezbeđuju moji momci taj skup njihove, mislim, ja ne desi mene, našo, ko što sam malo prekao, tako Rom da uđe u skinheadsa, razumeš, Denisa ti, ajde, molim te, ajde ti, ajde. Ja dovedem i dođem i da čuvamo to, dođemo da čuvamo to i sad gledamo ni ritualo, ne smešno. A gledali ste? Pa gledam, evo, kod ovako ja stojim, znači tu, moji momci, pa smešno, oblače se one mačeve što se kupuju tamo, to ko je putnik, namernik, mislim da je smešno. Meni je ono smešno da se ljudi u 50-im, 60 godinama oblače. Onda sam shvatio da je sve, svuda to, to je sve cilj novac, to sita novac. To je piramidalno 700 evra koje se plaća, 300 ide u vrh, uvedena je svetlost, kako oni kažu, odatle, jedno iz Portugalije, mislim, jao, ljudi, to je taka priča da izgubiš trag novca. A ja tačno vidim, znači, ja sam malo profesionalni deformizam, tačno vidim gde je uzo, ko je uzo to pare i sve to, ali nema veze. Mislim da je to sve predstava, lutkarska predstava pozorišta Boška Buhe. Možda i grešim, ne znam, ali ono što sam ja video, ne bih nikog da omalovažavam. Kažem, imam prijatelje i tamo. Meni to nije to. Eto. Hobi za starije. Od prilike. Ima tu i mlađih, ima tu cenjenih ljudi, jakih ljudi, ali ono što sam ja video nije mi... Šta znam, mislim, ja ne bih našao sebe u tome. Ne bih našao sebe u tome, ali pozdravljam koje. Ali dosta ljudi mešaju, znači, templare, te templare i Ordo Templia Orientis. To je veoma opasna sekta koja je takođe iz tih korena, koja je preuzela to. Po meni svrstavaju kao sinkretističku, ne, klasično satanistička sekta koja takođe obožava Bafometa, Belfagora i slične stvari. I tu je bio jedan od najjačih ljudi je malo prepominjeni Aleister Crowley. Eto. Tako da, eto, što tiče Templara kao Templara, nestane. Možemo za kraj malo pričamo o mističnim fenomenima. Šta misliš, šta je paraliza sna? Medicinski je ti objasnim. Vidi, paraliza sna... Neki kažu da... Upravo suprano je da kada ti padneš... Pa ja sad ću ti kažem. Ajde, slobodno. Ako hoćeš, mislim, paraliza sna je kada si u REM fazi i telo ti još uvijek paralizovano, a mozak ti se probudi i ti ne možeš još da drmaš. To ti je medicinsko objašnjenje. I usled toga mogu da se jave neke halucinacije i da tako ti medicina. Međutim, medicina je odlična kao dijagnostika. Što se tiče psihijatrije, smatram da je mozak najmanji istraženi organ čovekovog tela i smatram da, iako je mnogo prijatelja psihijatra, kao saentolozi, inače najviše mrze psihijatre, pa sad ja i koji oni pričam. Psihijatra dijagnostikuje duševne bolesti, a dušu ne priznaje, mislim, malo je to kontradiktorno, znaš. A mnogi tvrde kako su i u toj paralizi sna bili davljeni, kako im nešto selo, to se u narodu objašnjava kao napad vampira. To, kada nešto ti sedi ovde, ti ne možeš da se mrdaš, to se objašnjava tako. Eto, to ti je paraliza, znači, s medicinske i sa strane verovanja u narodu. Imaš ti mnogo oko tih. Šta misliš o egzorcizmu? Da li su sad ti fenomeni realni kad nekog posede neki demon? Mislim, imamo to i u Bibliji. Sad ja ako počnem ti pričam, dosta ljudi će početi me gledati kao ludaka. Uvijek gledam da pričam o prizemnim... Pa pusti ljude, molim te. Pa i to što kažeš. Da, postoji egzorcizam. Gledao sam par puta. Ima užasno. Nemoj mnogo. Pa nije sad spora. Da, činjenica da demon može da uđe u čoveka. Ako nije demon, onda je... To prvak Broadwaya, taj dečko ili devojka, nebitno da se ne, kome se vrši to. To je strašno. Da li si da meni progovara glas? Glas, da, nije oblik lica, ne, lica ostaje isto. Glas, da, je pričao nekim jezicima za koji nema šanse da zna. Zadnji je pričao turski.
Dečko koji nikad nije, ovaj, mislim, da nema veze s Turskom. Šta se radi tada? Pa to samo sveštenik može da uradi. Mislim da mi obični ljudi ne možemo to puno da uradimo. Ako hoćeš, ako hoćeš, možda mogu da razgovaram sa nekima koji su radili to, pa ne, da, ja nemam pravo baš da ti pričam to, ali da, može. Da, ja lično verujem u to, e sad, ne mora da bude istina, možda ja lupa, možda sve, ali to postoji, da, definitivno postoji. Ali to odmah da ti kažem, to nema veze s sektama. To je nešto sasvim drugo. Me ljudi zovu i ovako i onako, misle da je, tu su neke sasvim drugačije stvari. Možda su oni... usled delovanja nekih druženja sa nekim ljudima iz tih kraja, pa su tako nešto navukli na sebe. Ili je to strašna podsvest koja je... Ali opet nema mi logike, odakle ti to, odakle ti možda znaš te reči ili te podatke o nekom ko dolazi. Ne znam bre, pa ja sam gledao, kažem ti, slušao sam isto tako one dve devojke, one u vampirskoj sekti u Melencima, kod njega su savladale dva momka bre, u punoj snazi bre, dve devojke nikakve. Bacile iz ujedala i začuje Bože. Hajde, objasni me zapravim snagi. Hajde, ti meni objasni. Znači, ima nekih čudnih stvari koje mi ne možemo da objasnimo. I sve što ne možemo da objasnimo, bolje ne pričamo o tome, znaš, jer bit će i ovakvih komentara i ovakvih. Ljudi misle i ovo i ono. Zato pusti, ne mogu ti dam tačno mišljenje o tome. Bavio si se malo mitskim životinjama iz našeg naroda. Napisao sam neke knjige, da, o tome, o paranormalnim fenomenima. Hajde, pričaj nam malo. O čemu? O mitskim bićima. Fenomenima, mitskim bićima, šta želiš? Pa šta ti zanima mitskim bićima? Koje su, šta? Ajde, krenemo. Pa šta znam, u našoj mitologiji imaš mitska bića kao što su karakonđula, vampir, drekavac, bukavac, svile, Todorovi konji. Ajde za te drekavce, oni su najpopularniji možda. Pa nisu, najpopularniji su ti vampiri, karakonđule, vukodlaci i tako da mora da shvatimo da su, da reč vampir, to svi znamo, naravno, da potiču od nas, to je naša reč. To je naša reč koja je kada je bila aneksija, kada je Austro-Ugarska preuzela deo Srbije u 18. veku, da su desile nekoliko epidemija vampirizma. I pedantni bečki lekari su dolazili ovde, otkopavali, zapisivali u svoje spise sve i time da pominju epidemiju da se Petar Plogojević, Petar Blagojević se zvao, koji je terorisao stanovnike svog sela mrtav, poslije još 40 njih je ubio. Kad su mu otkopali grob, poslije određeno vremena, on je bio netaknut, usta puna krvi i tako dalje i tako dalje. Sad... sad će neki objašnjavati, to može bude porfirija, to je jedna od oblika bolesti hemofide, dižu se usta, desni, zub ispada kao da su rasli, bledilo kože, nokti, e, to je, i onda posle toga ima Pavle Arnaut u Medveđi kod Trstenika, koji je takođe napravio jednu epidemiju, a obojca su bili vojni plaćenici. I Petar Blagojević i Pavle Arnaut. I to su negde pokupili, šta ti ja znam sa strane. E, posle toga nastaju, znači, ta reč vampir ide po celom svetu. Jer svi ga drugačije, na primer, Grci ga nazivaju vrkolak. Ukrajinci ga nazivaju upir. Milion, naša reč je vampir, mi ga zovemo vampir. I ceo svet je sad, da li ga zovu, recimo, vampire, vampiro, kao što kažu Španci, ali to nastaje od naše reči. To znači da je koren vampirizma ovde. Isto tako nastaje legenda o grofu Drakuli, transilvanskom princu, kao prvo, Drakula nije živo u Transilvani, živo je u Vlaškoj. Znači ovamo, prema nama je živo. Kako je, mislim, da Bram Stoker koji je napisao, kažu poremeći Irac, napisao ludačku priču, ali sad nešto skoro sam čitao neku njegovu biografiju, treba pročitati jako, jako čudno šta je on doživljavao u svojoj kući kao mali i šta ga je ovo inspirisalo da napravi. Znači, ja sam je pročitao letos, knjiga je užasna, stvarno užasna. Znači, ne možete, njegova biografija od Brama Stokera. Znači, imamo vampira, imamo vukodlaka koja je jako sličan vampiru, samo što isto takođe napada ljude, kida ih, pije im krv, samo što je on, pretvara se naučno likantrop, znači dobija vučju dlaku, dlakavi, to mu se dešava, ne znam, koje noći punog meseca. Onda imamo
drekavac, kažeš, najpopularniji. Drekavac je po narednom predanju, to je biće, mada ona ne ubija. Ona maltretira čoveka, plaši ga, jaše ga, ali neće da ga ubije. Kažu da je to neko koji je, dečak koji je umro kao mlad u nekom tinežerskom periodu. I onda ide sav trapav, gazi po svom krznu kojemu se vuče i tako napada, plaši glasom i napada prolaznike. Onda imamo vile, svima je poznato vilino kolo. Onda imamo je sad, pogotovo u onom timočkom kraju dole, najviše se, tamo su ta verovanja mnogo, mnogo jača. I tamo je kraljica svega toga, Muma Puduri, šumska majka. I ona se pita za sve, ma ima milion tih stvari. Da li si pričao sa ljudima koji su... Jo, sam, pa u knjizi sam ih opisao, ljudi koji su doživljavali što. Šta kažu? Popisivali su mu šta se dogodilo, šta su videli, kako su videli, dosta toga. To Bernard Ljubas mnogo bolje zna od mene, kako je šta, mnogi su mi opisivali svoje viđenje, neko ko se sreo sa vilama, neko ko se sreo sa duhom, sa poltergeistom, sa vampirom, sa milion stvari imate. Sa demonima, sa... Znaš, samo ja to isto ne uzimam toliko zdravo za gotovo i sam sam mnogo puta video neke vrlo, vrlo neobične stvari, ali nećemo o tome sada. Mnogo stvari sam doživljavao, video što racionalan, analitički, ljudski um ne može da objasni. I onda ja ono što ne mogu da objasnim, ja to samo stavim iza i ne mislim više o tome, ali da li sam video? Jes. Mnogo, mnogo čudnih stvari sam u životu video, ali ne obraćam pažnju. Američka vojska je objavila snimke NLO objekta koji su navodno i dalje neobjašnjeni. Dobro. Šta misliš, da li će u budućnosti doći do nekog objavljivanja takvih slučajeva i koje će to biti implikacije po društvu, po religiju, ja po sve? Ja mislim da oni imaju kontakt i da oni znaju mnogo više od nas o svemu tome, ali ko zna šta bi nastalo u javnosti da se dođe do tih saznanja, znači verovatno bi nastalo neki vid panike, nešto ono, i verovatno zbog toga se krije kontakt s njima. Naravno da nešto još postoji, bismo mi sami. Dimitrije, hvala ti puno. Uvek, brate. Nastavit ćemo nekim drugom prilikom, kada se popet pojave razne čudni događaje širom sveta, a povežemo ih sa satanizmom i... Mislim da će to brzo doći. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Ovo je bila emisija Intervju. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Nijedna zemlja nije tako skupo platila svoju slobodu kao Srbija. Kupite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.